Izbranici Tonija Đerone sa nestrpljenjem očekuju nastup na svetskom šampionatu, koji će se u januaru održati u Poljskoj i Švedskoj. Do tada će priliku za uigravanje imati tokom kvalifikacija za naredni evropski šampionat. Prvi meč naša rukometaša očekuje već u sredu, kada će u novosadskom Spensu dočekati selekciju Finske. Nominalno najlakši protivnik u konkurenciji Norveški i Slovački, ali bez obzira na kvalitet rivala, selektor Đerone ističe da su svi u nacionalnom timu maksimalno fokusirani na dobar početak kvalifikacija. Cilj ove nedelje je da osvojimo 4 boda iz 2 meča. Imamo samo 2 dana pre meča sa Finskom. Igrači dolaze iz klubova u različitom stanju, tako da će osnovni zadatak biti da se fokusiramo na ono što treba da uradimo. U Rukometnom savezu Srbije veruju da će Novi Sad biti dobar domaćin duela naših i finskih rukometaša, uz napomenu da će ulaz na meč u sredu od 18 časova biti slobodan. Drugi duel u kvalifikacijama za evropsko prvenstvo naša reprezentacija igra već u nedelju, kada će gostovati u Slovačkoj.